Realno, priznajte da niste očekivali da se stvorim u stolici. Ipak jeste, Ali ono što niste očekivali je ovaj tip vloga koji do sad nisam radio. Da snimam nekoliko dana i da najzanimljivije stvari spojim u jedan vlog. I stvarno bi mi značilo da nakon što gledate ovaj video, dole u komentarima ostavite svoje mišljenje, jer od toga zavisi da li ću nastaviti da snimam ovakav tip vloga. A kao znak podrške, obavezno lupite i taj like. Ajde, čekam. Nakon što to uradite, imam jedno veoma bitno obaveštenje za vas. Ovo je više bilo neko obaveštenje za moju majku da čisto zna da se redovno hidriram, da pijem vodu. Tako da, majko, nemoj da brineš. A sad imam jedno veoma bitno obaveštenje za sve vas iz Zrenjanina, jer uz pomoć St. John's vode i Persu Marketa, zahvaljujući njima biti gost na danima piva u Zrenjaninu 31. avgusta od 18 do 20 sati u centralnoj ulici. Nećete imati prilike da se družite sa mnom, da se slikate, da gledate moj freestyle show, da pimpujete, možda igramo futbol zajedno, tako da vidimo se na danima piva 31. avgusta, a sad prelazimo na ovaj malo čudni vlog. Ovo nisam ni u Japanu pokušava, a ima previše ovih stvari. Žeton 4 dinara, dobro. 60 sekundi, jedan pokušaj. Zabranjen udarati mašinu, nemoj da udaraš, jesi čuo? Okay. Uzmemo Winnie Pooh, vi kako se namesio Winnie Pooh, brate? Predi, znači mi jesteš? Ne. Na ovdje. Ovdje, vidi ga, vidi ga. Pa za male, sam ti rekao da... Evo, gled. Što samo žene smiješ? Viš da ova panda, viš da ova panda se namestila, tačno da je uvrtimo. Pa ne, može vidi ova panda, vidi kako... Bibi! Ne još, stani! Drž me, sestro, paš ću ti! Ja leti ovaj čilim kao alat. Inače, ovo je moj brat Hamurabi. Saj, Didi mu je nadimak. Znači, treniram sa njim tenisa, razumete? A ovo je moj trener i njegov trener. Nikad ne biste rekli, ali vidite. Aj, upadni u vodu, molim te. Uđi, Didi, evo, pružio sam ti ruku pomirenja. Pruži ruku pomirenja! Da još je... Uđi, dođi sa nama. Smeš da uđiš? Mora čovjek da se odveži. Odveži se, Nole! Didi, jesi spreman? Are you ready? Yeah, sure. You know that you're gonna be famous in India because of this. A lot of Indians watch my videos, bro. A lot of Indians. Say hi to India. Nole! Hi, India! Nole! Niko mi ne gleda iz Indija, nema vez. Brat je sonar za ribu. Da, ali ne to, ovaj, za... Ne za tu ribu. Za ove podvodne. Podvodne, brat. Jel tako i uvidi radiš, jeli bre? Se auto pun freestylera, razumete? Pa i sad ovdje, freestyle futbol, freestyle basket. I sad idemo po Stefana ko radi freestyle tenis. Znači ja svi zajedno. Znači nije do bog da se slupamo, poginuše svi freestyleri bre na Balkanu. Da nisam vidio danas gdje idemo, ja ne pojma. Ovo ja nisam... čovjek ne zna gdje idemo. Ne, nisam znao, ja kad sam ustao, ja sam provjeravao, brati. Sreće pa su me tagovali, znači ja ne bi ni znao. Ovaj, dečko, nemamo sitno, e. Nemoj da bacaš to. Halo, čovječe. Ti ovdje? Ajde, brate, u kontejneru bi bio sreće. Dobra, kako mi ulaziš u kola s bananom? Aj, vidi ga kako griže, brate. Dobro je bilo. Znaš što misli da si da lajsna? Znaš što ćemo uzmem? Paj sad, hvatam ovu žirafu. Paj sad, gledaj sad kako doktor. Stis. Gleo, gleda doktora. Ajde. Doko je pre? Ne, pika! Druži, pomoći da odiš! Pa vidiš kako, ne možeš da se izvuči. Sad se razočarao se. Ne, nije lako uvatiti žirafu, zato imate samo po jednu žirafu u dološkoj. Kuću majici sad noći da joj kažem da sam 160 dinara bacio na ovo. Ne, a dala mi za školu da ima. Za rovo virš. Pa dobro, šta ako ne idemo u školu? Imaš sveske? Jos! Moramo po sveske dinamo. Stigli su Jota freestyle sveske. Mi ovaj vlog snimamo mnogo ranije jer ovaj vlog se snima jedno nedelju dana. Su možda već izašli u prodaju, a ako jesu imate sve to na Jota freestyle Instagram profilu. PAM! Moj kamerman se okreće i gleda devojke, zato mu smanjujem platu sad. Da mi povećaš platu? Ne! Neću da ti povećam platu, ali imam nešto za tebe. Zvolite. Da viš rekord. Sad? Aman! Ne, ja ne mogu da, ne mogu da gledam. Evo ga. Baš si brz. Da vidim tebe. Vidiš. Da vidim.
Šta je ovo, Noli? A šta je ovo fake nosiš, Minđušo, a? O, se, pa, da dođe sutra, a? Prvi. Pitate, moj je klip, manje sam... Ako mene pitate, manje sam vode prosuo i brže sam popio, ja sam pobjednik i dobijam 100 evra od Noleta. 50 evra od Noleta. 20 evra od Noleta. 10 evra od Noleta. 5 evra od Noleta. Euro! 20 dinara. 10. 5? Ništa. 5? Tak, 5 dinara. Yes! Okej. Okay. Kovecenka je sa 100 evra na 5 dinara. Uđivamo, Nole! Pravimo Titanic novi! Rose! Jack. A ti si Jack! To je to! Jooo! Mala! Minut i ja ne smijem da padne. Znači sad mora da se održavam, te razumijem? 3 4 2 Ok. Ok, izdržam sam početak. Dobro, drži se, drži se! Jao, sad ćemo kala se, ne? Drži se! A Nolete, gledajte Nolete, gledaj Noleta. Sad sam omogućio, alo, vidi kako uža. Najjači posao imaš u svijetu. Alo! Dobro je! Nole, tvoje, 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 ti ste ko minut! Stane! Stane, mare, ne znaš ko te, Juri! Brate, što plašiš moje patke guske? Ništa mu nije jasno, e. Imam pitanje za tebe. Tell me, what words in Serbian do you know? Štaki na kao, bro? Come on, bro! Come on, bro! Nije lako da dobiješ mišiće, brate, čak ni ove. Sad ću da vam pokažem par vežbi kako da dobijete jake bicepse. Sad zavisi kako radite, od pravilnosti vežbe zavisi da li će biceps da vam poraste ovde ili ovde. Prva vežba. Morate staviti ruku ovde, raširite noge ovako, radite ovo. To vam omogućava da raste ovaj deo ovde. Posle toga, možda će da vam kažu da ovo nije vežba za biceps, ali oni lažu. Te stavite nogu ovde i ovako da radite. Kao MC Stojan, razumete? Ovako radite i to razvija ovu drugu stranu bicepsa ovde. A na samom kraju, brate, da uradite ovo. On nije razvijen uopšte jer ovu vežbu nije ni radio. Like this, yes, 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 and both hands. Okay. Vidite, on je neiskusan, zato nema bicepse velike. Najbitnije je da vežbate. Razumete, ovo nije nastalo preko noći. Vidite, on je neiskusan. Vidite, Nole je malo razvijeniji tu i zato Nole može da odradi ovo brzo. Vidite, Nole ne može da isprati, Nole ne može da isprati moju brzinu, zato nije razvijen kao ja, ali hoću vam kažem, to je treća vežba i ako biste htjeli da napravim tutoriale kako da dobijete veliki biceps, triceps i... Dobro, noge ćemo poslije kad budemo mogli da navučemo ovo. Napišite to dole u komentarima. Sad ću vam pokažem šta imam. Aaaaaa! Nekako se presijava, ne? Ne. Gledaj sad ovo, kako ima lak na nekom delu, ne znam jel se vidi to. Sedam različitih modela. Da li da napravim neki giveaway gdje možete da osvojite Jota Freestyle sveske, ceo set, 7 komada. Napišite mi dole u komentarima da ili ne, ako budete rekli da, onda me zapratite na Instagramu jer ćete tamo moći da saznate šta je potrebno da uvedite da biste osvojili sveske. Jota Freestyle. Brzo! Da. Uopšte nije kaos. Ste vidjeli mog bumbara? Alo čovječi, snimaj bumbara, vidi bumbara. To je Marijin bumbar, kupio se Kinder jaje, ona je izvukla iz Kinder jajete i onda je stavila tu bumbara. Ne bi me čudilo da ima neku kameru i neki mikrofon da prati kad idu neke devojke poput ove što je prošla sad sa mnom u kolima. Je li idu devojke sa mnom u kolima, Nole, reci? Je li idu devojke sa mnom, Nole, reci? Izađi napolje, izađi napolje, izađi napolje.
To je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali u ovom vlogu, obavezno mi dole ostavite komentar kako vam se čini ovaj tip vlogova i da li biste želili da nastavim s ovim, lupite taj like kao znak podrške da zna da vam se ovo sviđa, a naravno ako još uvijek niste deo ekipe, razvalite to subscribe dumu. A mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tad budite dobri i naprotrenirajte. Pozdrav!